Najtrofejniji srpski automobilista Dušan Borković prošlog vikenda ponovo se popeo na podijum pošto je osvojio 3. mesto u generalnom plasmanu na ETCC trkama u Perguzi na Siciliji. Tamo je bio naš kolega Miloš Maksimović, a vi pogledajte kako izgledaju pripreme za jednu ovakvu trku i osjetite miris benzina i brzinu kojom galopiraju moćni čelični konji. Do sada ste sigurno čuli njegovo ime. Neki ga zovu najbrži Srbin, drugi Dušan Silni, a treći jednostavno Duca. Ono što je sigurno, Dušan Borković jeste najuspešniji automobilista koga je Srbija ikada imala. Trka se od svoje 10. godine i od tada uglavnom pobeđuje. Izvanredni talenat za vožnju mu je doneo 12 nacionalnih šampionskih titula i 3 zlatne kacige, čime je postao i vlasnik dijamantske kacige, i to najmlađi. Danas on ima 29 godina i preko 200 trofeja. Prošlogodišnji je prvak Evrope u brdskom šampionatu. Ove godine Dušan se odvažio da učestvuje u veoma zahtevnom evropskom kupu Touring, odnosno putničkih automobila, u klasi S2000. Od početka sezone Borković je vozio na čuvenoj Monci, Slovakija ringu, Salzburg ringu, te ostvario i prvu pobedu, a proteklog vikenda osvojio je 3. mesto na trkalištu Perguza na Siciliji. Sa novim automobilom Chevrolet Cruze S2000, u koji je prvi put ušao dan pred trku, Borković je na Siciliji ostvario veliki uspeh. U prvoj trci osvojio je 2. mesto, a u drugoj 3. i sve to na stazi na kojoj prvi put vozi. U ukupnom plasmanu osvojio je neverovatno 3. mesto u Evropi. Borkoviću predstoji još trka u oktobru u Češkoj na autodromu Brno. Zadovoljan sam vikendom, imat ćemo sigurno jedan test pred Brno. Ono što me brine za Brno to je da je to domaća staza najbržeg trenutno vozača Čeha i da je to staza bukvalno za BMW-a kao stvorena. Tako da bit će borbe, ali 3. sam u generalnom plasmanu i meni je cilj da za ovu prvu godinu uspijem da održim to 3. mesto i eto, završim 3. u generalnom plasmanu, a za sledeću godinu se sigurno borim za šampionsku titulu. Atmosfera u boksu je uvek uzavrela jer je potrebno podesiti mnoge parametre na automobilu, koji se razlikuju od staze do staze, od kišnog do sunčanog vremena. Ekipa koju čine srpski, hrvatski i španski stručnjaci neretko radi i do kasno u noć, kako bi sve funkcionisalo kako treba i bez greške. Ne treba zaboraviti da je automobilizam veoma skup i opasan sport u kome se često dešavaju pehovi, a glava se bukvalno nosi u torbi. Velike brzine koje razvijaju ovi automobili na pravcu i sile koje nastaju prilikom snažnih kočenja nose sa sobom ne samo rizik, već i snažne bolove u mišićima koje običan čovek retko kada može da doživi. U tom automobilu koji ti voziš, kao i svi ostali vozači, nema hlađenja. Radi se o zatvorenim prozorima, ti nosiš kombinezon, ispod imaš zaštitnu opremu, menjač ti dostiže temperaturu 145 stepeni. Koliko kila izgubiš, da li to može da se proceni, koliko je to zapravo naporno za tebe? Vrlo je naporno i svi su jedva izdržali. Ja sam bukvalno dehidrirao već posle druge trke, nisam mogu da izađem iz automobila. Tu je i taj sav adrenalin koji u stvari buče da se sve to izdrži, ali ja sam sad i krenuo sa profesorom Duškom Ilićem i Profix Akademijom na ozbiljne pripreme i treninge da se što bolje pripremim za predstojeću trku, a i za sledeću sezonu, jer vrlo naporno je izdržati trku u Touring automobilu. U svakom slučaju, još jednom čestitke ispred prve, debitanska sezona, 3. mesto u evropskom šampionatu. Svaka čast, još jednom. Hvala. Ponosni na našeg sportskog ambasadora koji nas velikom brzinom uvodi u Evropu, držimo mu palčeve. Držimo mu palčeve, svakako tako je to kada vam umesto krvi u venama teče benzin.